Šta ja imam, tatine? Kako misliš? Liči me. Ne. Ko donese potvrdu, plaća sam neki manji dio. Kakvu potvrdu? Da je tata šehid. Ej! I moj stari je šehid. Nade nama. Daj još! Sjena je od... Obećaj da se neće odet. Za stola. Ja sam zaboravila da na svijetu postoji ništa li. Laži, nema je spiskova. A možda i bolje da ovo nije dočekao. Nebesa. Ne znaš li ko te jebe? Hoću istinu, mama! Hoćeš istinu? Usred naših je srca.